I evo deponija, vidite šta je ovo, brate, ispod Mirjeva. Pogledaj ovo, gledajte ovo, katastrofa. No to nije sve. Ispod Mirjeva šta je deponija, brate, šta je smeća, brate, šta je ovo, brate mili, brate. Evo šta je smeća. Znači katastrofa, ljudi, katastrofa. Evo sad izlazimo na Mirjevo. Evo. Evo ga, izlazak na Mirjevo. Znači šta je deponija iza. Znači katastrofa. A sad ćemo da se vratimo. Samo da vidite još jednom. A sad se vraćam. A vidite još jednom šta je smeća ispod Mirjeva. I molba gradskim vlastima da reaguju. Jer ovo je stvarno strašno šta ljudi sve bacaju. Još jednom ćemo da prođemo ovde sve. Da vidite šta je đubreta. Znači kako se zagađuje životna sredina u Beogradu. Evo pogledajte. Evo. Kilometarski red smeća. Znači šta ljudi ovde bacaju, šta ljudi ovde rade. Evo ga Velegrad. Evo u sred Beograda deponija. Katastrofa, nelegalna naravno. I molba gradskim vlastima da reaguju. Kilometarski red, ovo je stvarno. Vidi ovo, gledaj ovo sad. Gledaj ovo. Srbijo među šljivama. Vidi ovo. Vidi ovo. Bože, bože. Evo ga ovaj podvožnjak koji vodi dole ka Luki Beograda. Evo tranzit. Evo u samom srcu Beograda, videli ste. Znači deponija, katastrofa. Katastrofa. Eto, toliko, pozdrav ljudi.